Izbora između dve liste od 65 mesnih zajednica bilo je 11, u selima Krupac, Veliko selo, Trnjana, Mali i Veliki Jovanovac, Staničenje, Crnoklište i u selu Temska. U ovom selu nosilac liste koja je izabrana većinom glasova meštana je sadašnji predsednik mesne zajednice Tomislav Pančić. Imamo staru školu koju... gde imamo projekat kompletan skroz, gde će da konkurišemo na IPA program. On je svrstan u tri kapitalna projekta ispred opštine, tako da mislim da će to da nam bude jedan projekat koji će da obeleži budućnost celog sela, to je Temske. Sa izgradnjom tog hostela od 75 ležaja, mislim da će to i ujedno i da bude zamajac razvoja turizma na selu, to je u Temskoj. Temska je postala prepoznatljiva po gastronomsko-turističkoj manifestaciji koja se u ovom selu održava od 2009. godine. Ova tradicionalna manifestacija održava se u organizaciji mesne zajednice sela Temska i uz pomoć turističke organizacije Pirot. Projekat kanalizacije nam je veoma bitan. Nadam se da ćemo i to u narednom mandatu da rešimo. I imamo jednu ideju, to je novijeg datuma, da navodnjavamo oko 60 hektara tematsko polje uz pomoć solarnih panela, nešto da bude 100% ekološko. Ovo selo ima velikih potencijala za razvoj seoskog turizma. Udaljeno je od grada 15 km, trenutno ima oko 600 stanovnika. U kom pravcu će se razvijati selo, drugo po veličini u pirotskom kraju, i hoće li se iskoristiti potencijali koje ima, zavisi od motivisanosti meštana i upornosti predsednika mesne zajednice.